promene. Kakva magična reč je. Promene. Ajmo promene, šta rade promene? Ne, promene donose, jel, razliku. Razlika. Razlika kao takva, možda najtvrđi filozofski ili, da kažemo, zapadni koncept u istoriji, jel? Čak bolje nego biće, jel? To što se negde biće izgubilo u zapadnoj misli u ime razlike koja označava promene, jel? Razlike u promeni prostora, razlike, prostorne razlike, jel? Vremenske razlike, pojmovne razlike, smisaone razlike, razlike koje nisu nikakve razlike, razlike koje se fetišizuju, promene. Razlika je za, da kažemo, jedan sloj ljudi koji ovde živi, beznačajna, važna je promena. Promena jer donosi razliku, a razlika je uzdignuta u nešto bez smisla i suštine, jel? Uopšte nam nije važno da li ćemo da se razlikujemo u dobrom smislu ili u lošem smislu. Znamo u ostalom u čemu bismo trebali da se razlikujemo od drugih, jel? Trebali bismo da budemo bogatiji i moćniji od drugih. Sad, putevi dolaze do karakternih pojedinosti, o ličnosti konkretnih. Ali u osnovi nešto tako. Promene, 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 promene. Kakve mi, za šta da se promeni, šta? Ako je čovek nekakva subjektivnost u ovom svetu, ako je, pa makar i rulja, kao mi Šiptari na Kosovu, koji se nekada tako osjećamo ovde. Da mi znamo da nam trebaju promene, znamo i kakve nam promene trebaju. Ne, možda ne bi trebalo da se krade, možda ne bi trebalo da se zloupotrebljava položaj, ali nam treba sloboda. Okay, onda znamo, dakle, u pravcu čega vršimo promenu, jel? Tako dalje. Ne možemo da tražimo apstraktne promene koje nisu u skladu sa tokom vremena. A kod nas se dosta zloupotrebljava ideja o tome da ljudi ovde žive i da je ovde uglavnom ispunjavaju svo svoje vreme i da slabo šta znaju izvan svog grada, posla, par desetina ljudi koje sreću i zapravo nema uvid ni u Srbiju, a misli da, a Srbija mu nekako izgleda granica, jel, kao, i tu je kraj. Ostalo je kultura koja dolazi kao više kulturni izmet onoga što kao kulturni program možemo da vidimo na malim ekranima naših TV prijemnika i još više na prekrasnim društvenim mrežama. Tako da do bilo čega i ole vrednog dođe, ne znam, 1000 ljudi ili 500 ljudi ili 100 ljudi, a đubre gleda i ne samo da gleda, nego i u tome učestvuje veliki broj. I živeti u tako svojoj čauri od ličnosti koja je opet u svojoj čauri od svog okolnog sveta, dakle, koji smo već naveli kakav je, daje utisak da je to što su nekakve realne granice koje postiže kulturna priroda pojedinačna čoveka, više ili manje ograničena, a on kao informiše se, ne, videli smo sva. Sve informacije su na nivou, svi pregledi su na nivou naslova i
toga. Možda samo ako iko ovo prosluša ili tih nekoliko ljudi pogledaju, možda čuju 2, 3, 5 minuta, možda ni 5 sekundi ne čuju. Što bih to zanimalo? Trebali bismo valjda da damo radikalan naslov, recimo promene. Ubimo Vučića. Ubimo sve živo. Pođimo po kućama i zgazimo sve živo. Zamislite to. Zar je dotle došlo? Ne, ne, pažljivo bismo mi to radili onima koji bi se zaslužili. I šta biste onda uradili? Šta ćemo sa Kosovom? Ništa s Kosovom. Tako. Idemo u sankcije Rusiji. To su promene. Kosovo priznamo da uvedemo sankcije Rusiji. Da dozvolimo da nam potpuno upravljaju oni koji se iznad da pojave kao realnost i koju smo spremni da prihvatimo. Kao da oni koji su za promene, u stvari vazda treba da budu za promene na gore. Ali kad pogledamo to, te promene i to su uvek bile promene na gore i sve promene se u stvari svode na to. Zbog čega Hegel kaže da ljudi ništa ne nauče iz istorije, da čovjek ide protiv svog dobra. Neću da kažem da su svi istorijski događaji upravo takvi. Ali je očigledno da u poslednjih stotinja godina da se tako na taj način kreiraju događaje. Videlo se to u svim mogućim masonskim planovima svih ovih poslednjih 3-4 veka. Sada masoni već 100 godina nisu bitni. Znamo mi da je to u stvari zavera moći. Šta nas briga, da li imaju crno-bele pločice, da li se oblačuju halje ili šta god već. To i nije bitno. Bitno je čista, brutalna moć. Traje Niče ovo vreme. On nije bio mason i mada je mogao biti nešto, mada njega se nešto koristilo u tom smislu, sigurno. Ali, dakle, što se te tehnologije, tako da kažemo, je upravo u tome da nas dovede da mislimo protiv svoje koristi. I sada kad pogledamo, u stvari, ako smo iole svesni ovoga, to jest ako se na neki način trudimo da radimo u svoju korist i ako samo preispitujemo šta je to naša korist i na taj način proveravamo da li ispravno odlučujemo, primećujemo da ako smo na takvoj poziciji da je naša okolina, dakle ti pojedinci s kojima se družimo, ako bismo ih na taj način pogledali, zapravo ne rade u korist sebe. Oni uglavnom žive u zabludama o glavnim narativima, dakle o tome da treba biti bogat, o tome da je Amerika se sjaj, o tome da šta će nam to Kosovo, ja živim ovde u Beogradu, baš mi briga, i tako dalje. To je filozofija Use, Nase i Podase koja je generalno rđava, iako je poznata među Srbima. Ne možemo mi da kažemo da mnogi naši krajevi ne vole materijalnu vrednost, ali činjenica da Srbi ispadaju duhovni narod, hteli to ili ne. Kao da im to ponekada smeta u realnom životu, pa bi eto i one koji nekako, kao što je to bilo i pre 23 godine, na neki način možda i ne sasvim dobar, da se trude da očuvaju tu Srbiju na okupu, sa sve Kosovom i sa sve, možda još po nečim ovim, da nam ostane živa i zdrava Republika Srpska, da bude slobodna od raznih ugnjetavača, ti si ispadaju budale, ne, treba da smenimo sve. Kakav užasan status, mentalni status u kome se nalazim. Status potpuno groba, koji će uvek svog najboljeg prijatelja izdati ako mu neko ponudi nešto. Šta god. On ima vazda tu svoju cenu, on zaboravlja, on je zaraskrstio s tim duhovnim smislom, jer ne samo zbog titoizma, mada i u velikoj meri zbog njega, mi smo postali materialistički, ali pošto Tito nije mogao da drži nikakve naročite kapsule u vremenu, nama je zato bilo servirana zapadna kultura njegovo vreme, te smo odrasli u toj prozapadnoj
kapsuli i to se na nama vidi kada se pojavimo među drugim Slovenima. Mi smo ne suštinski, nego kulturno, mnogo više prozapadni, ako u tu kulturu ne spada nekakva kultura rada, ali se tome prilagođavaju oni koji recimo odu tamo. Dakle, pitamo se uvek kome je to u interesu da svi mi radimo i da skupa odlučujemo protiv, da kažemo, svoje koristi. Ali da smenimo one koje nas loše brane onima koji će nas prodati za tili čas. Kako je to glupost? To se već dogodilo. 5. oktobar je bio ta jedna zlikovačka akcija, ja ne znam, zašto se ljudi koji, vidimo da kod ovih žutih protestanata ima onih koji su i tada bili nekakvi mladi protestanti, možda su bili studenti, možda su isto tako verovali u promene, jel, dok su bombardovali Srbiju, jel, pa su posle opet verovali u promene, jer za njih se ništa nije dogodilo, za njih smo mi Srbije, samo mazohisti koji vole da ih neko bombarduje, jel tako, to je. To kad hoćeš slobodu, onda si ti u stvari mazohist koji zapravo samo hoće da ga neko bije. Jer kad god hoćeš slobodu, neko hoće da te bije. Prema tome ti si želići slobodu mazohist koji želi da ga neko bije. I onda se tako predstavlja. Tako se predstavlja ovih dana Rusija. To su tamo neke budale koje uopšte ne znaju za svoj interes i onda oni sami bombarduju svoju branu, oni sami uništavaju svoj najveći investicioni projekat, onda oni sami bombarduju svoj prekrasni Kečki most, oni sami su budale, mislim. Svako normalan koji je bio u Rusiji može da shvati da Rusi zapravo mnogo više nalikuju zapadnjacima ili nečemu što je između zapadnjaka i Srba na njihov sopstveni način. Su to često vrlo poslovni ljudi, ne samo ono što je bilo u tradiciji, ne samo obrazovani ovo ili ono, nego da su to danas vrlo prodorne ličnosti koje traže svoj prostor u takvom svetu kakav je zadat, jer oni ne žive komunizam, oni žive vrlo od 1991. znači 32 godine, žive jedan vrlo svirepi kapitalizam koji dobija ljudsko lice od kad je Putin došao na vlast, i u tom smislu je sve daleko bolje. I kad neko zamisli kako je izgledalo u Rusiji pre, ne znam, recimo 98. ili 99. To je dramatično različito u odnosu na ovo sad. Ali kao što dobro znamo i kao što smo već naveli ovog našeg njihovog, jel, velikog Hegela, koji kaže da ljudi ništa ne nauče iz istorije, mi ponovo vidimo da se to na ponovo isti način događa, jel, odnosno, pošto naravno da moj protivnik nije takav, nego je nešto sasvim drugo, jel, i ja znam zbog čega ga mrzim, ja u stvari to koristim na unutrašnjem planu. I onda one budale koje žive na zapadu i pod njihovim okriljem, koji su već savladane moralno, mentalno, kako god hoćemo, govorim kao pojedinci, i to u procentu od iznad 99%. Mi stvarno, pošto ih ima izvestan broj stotina miliona, ovde slušamo taj 0,1% ili ne znam šta, onih ljudi koji su obrazovani i svesni, pa i to nikada, nekada nije baš Bog zna šta, ali ovi koji su uvaljuju Srbima na svakih 20 godine ideju o promenama, jel? Oni znaju šta rade, oni primenjuju tehniku. I znamo kakva je tehnika, već su se usta odrala, od kad smo mi to pričali, već su se usta odrala svima koji možda i ovo slušaju, možda slušaju još po nešto, gde smo tu tehniku opisivali pre nekoliko godina, ili na ovaj način pre par godina, tri, na primjer, skoro. Danas su svi puni toga, svi znaju šta je postistina, svi znaju šta su transženderi, svi znaju, ne znaju ni šta je fake news, zapravo. Zapravo, da bi se, problem, ako se pođe od toga da čovjek napreduje tako što se samo uverava, što osvešćuje nešto i što se doista osvedočuje u nešto što je ispred njega, onda vidimo da to u stvari
je osnovna ideja kojom se kreće umska priroda, dok se ovo što se najčešće događa sa ljudima dešava na potpuno drugoj ravni, jel, koji je, kod čega je neko bio prosto svestan odavno. To možemo da vidimo po narodima koji ne pripadaju našoj kulturi, gde su stanja izvan pune svesti, da kažemo, ukalkulisana u opšte funkcionisanje i gde se njima prilazi na poseban način, nekada religiozan, nekada magijski, nekada ne znamo na kakav način, ali ili ne razumem, naprosto. Zamislite da to goanski jezik ima 104 temeljito filozofska, dakle ontološka, precizno govoreći, glagola. Srpski koji ima u odnosu na zapadne jezike reči za biće, u smislu biće, bivstvo, bivstvujuće, bivanje, bivstvovanje, tako dalje, i mogli bismo to da navodimo gotovo do beskraja, jel, koliko izraza bića ima koji su gravirani u sami jezik, za razliku od zapadnih jezika koji pretenduju da nešto znaju o svetu, njegovoj suštini, a u svom jeziku imaju samo jednu reč, to be. U drugoj, u jedin, njena najveća funkcija, uglavnom kao pomoćni glagol. Jel. I onda su još izmislili da ima neka treća, da ima neka druga. Jel, a i taj glagol pomoćni je uglavnom vezan za latinske glagole, nisu izvorno anglosaksonski, jel. Nemačkoidni. Tako da, naravno, kada gospodar se trudi, je uvek taj koji se trudi da rukovodi svešću onoga koja je potlačen, neću da kažem roba, zato što često čovjek može se nađe u određenom stanju. Ljudi misle, u jednom trenutku misle da smo potpuno u ropstvu, u drugom trenutku misle da mi treba da idemo da ratujemo sa svima, u trećem ovo ili ono. To su prosto gotovo šizoidno mentalna stanja koja zapravo nemaju veze jedno sa drugim. Mentalna stanja, ako se pogleda namera opšte propagande na koja se ona izvode, to je, kako da kažemo, prosto to. Pa onda promene onda idu na taj način što mi u stvari želimo ono što ne ide u našu korist, jel? Nego nešto suprotno tome, protiv naše koristi, i ne pitamo se kome to ide u korist, jer kad bismo se to pitali, onda bismo lako videli kome to ide u korist, upravo naš takav stav, na primjer u pitanju postavljenom, a kome ide u korist da se Srbija rasparča, da ode Kosovo, da ode Vojvodina, da ode Raška oblast, da ode istočna Srbija, jedan deo, da to budu ne granice od predkomonovske Srbije, nego da verovatno ne bude nikakva Srbija, jel? Sigurno Srbi žele ono što će se, jel, sa ovom sirotom Ukrajinom dogoditi, to je da nestane, prosto da se dezintegriše ovog puta, ne zbog toga što je krivo sastavljena kao u Ukrajini, nego zato što joj uništite sve korene, temelje, izložite ih hiperdejstvu najpre meke sile i sa uvek uzdignutom batinom. To smo prošli put nešto pričali o tome, koja tu stoji, i onda to, ali se prikriva to da, eto šta se prikriva, dakle, kada kažemo promene, ta promene, one su to mađijska radnja u kojoj, gle čuda, ja želim nešto što je sasvim protiv mene. I uopšte se ne pitam da li je to čudno. To pokazuje odsustvo tako hvaljene samosvesti u zapadnom svetu, koja se tamo još nekako pokazuje, a koja na svaki način pokušava da se zatre ovde. I tamo se ne pokazuje kad je u pitanju stanovništva, nego kad je više u pitanju ova moć koja je postala jedna velika računaljka i koja tu svoju proračunatost koristi kao najjače oružje. Tako da, takve promene prikrivaju u stvari promene protiv nas samih, da mislimo nešto suprotno od onoga što je nama u korist.
kao neke budale, kao suma sišli, kao najveći moroni, kao nekakvi bednici koji samo zavise od nekakvih osjećanja koje treba da potvrde inače naše nepotvrđene ličnosti. Te ako ste išli i gazili protiv slobe, vi morate i sada da idete da gazite, jer tako ste se lepo zezeli tada i pobedili ste, jel? Pa ćete ponovo da idete da gazite, a zajebat ćete naše nacionaliste, pa će oni da idu takođe da gađa s vama, pa će da ispadnu budale kao što su ispali 2000. godine, da su doprinali tome da onaj, da opet ode neko ko nas ma kako brani i dođe neko ko nas uopšte ne brani, a onda ubiju i njega i tako dalje i tako dalje. Evo, jel, 11. jun, izbori u Crnoj Gori, vidimo da će da se kusio repato složilo, da jedan veliki, da su Srbi ponovo izašli u neke 4-5 kolona, ovaj, i da neće ući u vlast, da su nas tamo i dalje nas drže razbijene, što kao uvek tako i žele. I treba se zaista upitati, ovaj, dakle, na nacionalnom nivou, zašto nas neko ne tere da razgovaramo, jel? Zašto smatramo onoga ko drugačije misli, zašto ga smatramo neprijateljem, budalom, plaćenikom i tako dalje. Kakva je to jadna procena drugih ljudi koja se zasniva na besmislenim optužbima i nula dokaza. Znate, danas je dovoljno da vas neko optuži, to je, uopšte više nije bitno, čak ni običan demanti. A kamoli kada se primjeni poznata tehnika koja se ovde baš koristi, jel? A to je da vas neko napada upravo za ono što sam radi. Znate, pa kad oni vrše genocid na srpskim narodom, ovaj, širom bivše Jugoslavije, onda optužuju srpski narod za genocid, jel? To je čista tehnika koja, neucno ono istoj projekciji počiva, dakle u psihološkom smislu, naravno dirigovana, ali u logičkom smislu ona počiva na, da kažemo, na zakonu identitete i na trećoj liniji materijalne implikacije, gde praktično iz neistine sledi sve, odnosno i istinito i neistinito, i nešto što se obilato koristi u tehnici pravljenja fake newsova, spinova, takozvanih, jel, tako dalje, kao što vidimo to, ovaj, ne verujem da mnogo nekoga zanima preciznije da sazna, ovaj, do kakvih to, kako je tehnika ide da u detalje, ovaj, a verovatno ne bi ni trebalo saopštavati javno, nego bi trebalo da znaju oni koji bi to trebalo da znaju i da vide sa čime se suoče. Mnoge tehnike koje danas deluju, ovaj, tako potpuno psihološki u duhu ovaj svih pseudorevolucija, zapravo preventivnih kontrarevolucija ili državnih udara u korist svoje štete, ovaj, tako se, dakle, napravili su tu tehniku odavno, mislim, i ta tehnika se samo usavršava u skladu sa ovom hardverskom tehnologijom koja koristi te, jel, uvek, kao što i pišu ovaj svesni ljudi još u 19. veku, ovaj, da vlast, odnosno moć, uvek koristi i tehnologiju za svoju moć, mislim. I onda je tehnologija i ovaj tvrdi hardver neke mašine koje možemo da uhvatimo, a tehnologije su i psihološke tehnike. U svemu to je, naravno, kao što smo i uvek govorili, to je samo tehnika, ali ajte kad već koristimo tu odvratnu reč tehnologije, što bi značilo govor o tehnici, pa jel, ako govorimo o tehnici, onda smo tehnolozi, jel? Ovaj, a oni koji govore o tehnici nisu tehnolozi, nego su filozofi, jer jako bi mogli da budu tehnolozi, jel? Međutim, ovaj, tehnologija je, ovaj, udarena tamo. Elem, dakle, to je ta tehnika koja ovaj, dovodi do toga da se pravilno primenjena, ovaj, zapravo izaziva želje koje su autodestruktivne, koje su, znate, to je nešto što podržava već infantilizovanost, odnosno nedoraslost stanovništa, kako na zapadu, tako i kod nas, tako i na mnogim drugim mestima, jel? I da se o njima traži ono što je infantilno, ono što je nesvesno, i da se zna na koji način se tome prilazi, i da se upravo tu polažu temelji
propaganda, bez obzira da li je to obična tehnika koju kažu, koju svi Srbi znaju, 1000 puta ponovljena na laž postaje istina, ili da se šalju povremene, ne uvek česte, ali duboko nesvesne poruke koje pogađaju samo u bit našeg bića, kao što je recimo tema nasilja. Jel? Tema nasilja se jasno pojavljuje kao tema iz američke kulture. Mi možemo da shvatimo da je, da bez današnje razgranatnosti laganih serijica, da u stvari 99% ove ozbiljne filmske produkcije u Americi je lov na čoveka. Jel? Znači, čitav film je zapravo eksplikacija ili prikazivanje nasilja, jel? Ovog ili onog. To može da se vidi po najpopularnijim TV serijama za dečake, jel, i po, može se vidi po drugim stvarima, kao što da je 70% zločina u Americi su stvari takozvani hate crimes, dakle, počinjeni iz mržnje, u stvari kultura nasilja stalno potiče, zato što kultura nasilja reklamira nasilje u onom smislu da nasilje koristimo kao nešto što je zapravo nešto delotvorno, jel? Nakon kad primenimo nasilje, nešto steknemo, dobijemo, ukrademo, oduzmemo, otmemo, ili nas lepo nagrade, ili već što god bilo, i naravno da se na kraju tehnika u velikoj masi svodi na to da se nasiljem borimo protiv nasilja. To je taman toliko nasilje kao što oni koji dolaze tu govore o nasilju Vladimira Ilića Najboljševika, da su oni baš promovisali nasilje i tako dalje, i sada oni koji idu protiv nasilja idu nasiljem protiv nasilja, baš kao što su to radili i boljševici, zanimljivo, ali ovog puta ne u aranžmanu, ili da kažemo režiji boljševika, nego u režiji nama dragih Sjedinjenih Američkih Država. Pozdravljamo sve.